Osnovna škola Ratko Pavlović Ćićko iz Prokuplja donela je odluku da učenicima zabrani unos mobilnih telefona u učionice. To je druga škola u Srbiji koja je ovo sprovela u delo, što je izazvalo brojne reakcije javnosti. Biljana, šta kažu učenici, šta nastavnici i da li se deca sada više igraju, ali i uče? Dobro jutro, još jednom iz Prokuplja. Mi se nalazimo u jednoj od najvećih škola u Prokuplju. Ona ima 800 đaka i u njoj nju pohađaju učenici od 1. do 8. razreda. Časovi počinju od 8 sati, jer ovde ima dosta đaka koji putuju, a mi ćemo ovo pitanje koliko se ova mera primenjuje, znači od ponedeljka je počela primjena mere da đaci kada dođu u školu, ukoliko su poneli mobilni telefon sa sobom, moraju da ga ostave dežurnom nastavniku, koji zatim taj telefon stavlja u posebnu kutiju i to se zaključava, a telefon mogu dobiti tek kada se završi nastava, znači ni tokom odmora nije dozvoljeno, što je zapravo izazvalo burne reakcije i kod roditelja, i kod đaka, i kod nastavnika, uglavnom pozitivne, kako smo saznali od direktorke ove škole, ali ona je ovog jutra naš gost, pa će nam sve to reći. Dobro jutro. Recite nam kako ide primena mere oduzimanja mobilnih telefona deci koja dođu sa mobilnim telefonom? Pa ide svojim tokom, normalno. Ujutru, znači kada dođu, nastavnik koji ima prvi čas, takav je prosto dogovor, oni stave telefone koji su zaključani, telefoni njihovi imaju šifre, pozadi imaju ime i prezime deteta, znači po odeljenjima se skupe, donesu se u kasetu koja je pod ključem, koja se nalazi u zbornici, posle toga nastavnik koji ima poslednji čas, uzme tog odeljenja kutiju, stavi na katedru telefone, deca priđu kad se završi čas i uzmu i tako. Eto, kada ste objavili ovu vest da od ponedeljka deca ne treba da nose mobilne telefone ili ukoliko ih nose da će ih ostavljati dežurnom nastavniku, izazvalo je velike reakcije, usijala se nekako društvena mreža i uglavnom su reakcije roditelja bile pozitivne. Šta oni kažu danas kada dođu kod vas? Pa gledajte, ja negde mislim da smo mi roditeljima olakšali, iskreno da vam kažem. Jer ima na tim, pošto sad sve odeljenske starešine imaju Viber grupe sa roditeljima i odmah u petak kad su pustili poruku, bilo je ono super, bravo, super i bilo je nekih poruka tipa baš ste mi sad olakšali, jao, spasli ste me. Ja nikako da mu objasnim da ne treba da nosi telefon i tako nekih komentara. Tako da negde smo i njima olakšali, tu sam sigurna. Ono što je bila inicijalna kapisla da zapravo počnete sa primjenom ove mere jeste to da su deca sve više na društvenim mrežama, ali i ti TikTok izazovi koji su primećeni kod nastavnika da se nešto dešava i tokom odmora. Pa nastavnici su meni i prethodnih godina skretali pažnju. Mi smo imali neke pojedinačne slučajeve. Radili smo i preventivne mere i sve, ali sad su oni toliko vešti u toj tehnici i tehnologiji da oni to rade pod lažnim profilima, onda snimaju se tako da se ne vide glave, ubacuju, pričaju drugi likovi. Znači, vrlo su vešti, zaista. Ja sam, recimo, nisam protivnik društvenih mreža. Ja imam i Facebook, i Twitter, i Instagram, ali nisam, imam 50 godina, pa nisam imala taj TikTok. Pa sam ga instalirala baš da vidim, da bi mogla da ispratim. I ono što sam tamo zatekla nije meni malo oduševilo. Čak šta više sam se uplašila. Ja sam i roditelj, i učitelj, i direktor. I negde, evo, ovim putem, pošto ste vi javni servis i gledana televizija, apelujem zaista na roditelje da instaliraju TikTok i pogledaju kakvi izazovi se stavljaju deci na TikTok i šta deca rade, znači što je taj izazov rizičniji, oni su tamo valjda bolji, uspešniji ili šta ja znam koje su to vrednosti, zaista ne znam. Jer negde, ja sam neka generacija koja nije ni imala telefone, pa smo evo živi, zdravi, pravi, uspešni, tako da ne smatram da je to zaista od presudnog značaja za decu. Hvala puno, direktorka. Znači, reakcije roditelja su dosta pozitivne, reakcije nastavnika takođe. Kažu da je i bolja koncentracija dece na časovima kada su bez mobilnih telefona, ali sa nama su i učenici osnovne škole Ratko Pavlović Ćićko, zapravo tri učenice, to su Olga, Jana i Kaja, učenice 7. i 8. razreda. One će nam reći, najprije da vas pitam, gde su vam mobilni telefoni? Pa, s obzirom da mera važi od ponedeljka, mobilni telefoni su kod kuće. Niste poneli u školu, zbog čega nije u školu? Pa ne, prosto nije potrebno. Ako se nešto desi, tu telefone imaju nastavnici, ima direktori, oni mogu da pozovu ili
šta god. Dobro, i kako je biti bez mobilnog telefona u školi? Pa mnogo više se družimo i imamo stvaran kontakt sa ljudima, a ne kao virtuelan, kao za vreme korone. Kaju, šta ti kažeš, šta kažu tvoji drugari, kako je sada na časovima i šta kažeš ti zapravo tvoj utisak? Pa drugari, naravno, kao i svaki tinejdžeri, trebaju im telefoni i nisu baš oduševljeni merom, ali je poštuju. Uglavnom ostavljaju telefone i veća je koncentracija na časovima, više prate šta se dešava, kako se radi i verovatno i više uče. Da. Časovi prođu, a onda dođu odmori i tad ste uglavnom gledali u mobilne telefone. Kako je sada? Pa sada više pričamo, uglavnom družimo se, jer nema telefona, ne možemo više da surfujemo društvenim mrežama i jednostavno lepše je. Hvala lepo. Evo, mi samo još da dodamo da je takva situacija dobra, još uvek su đaci na časovima, druže se na školskim odmorima, ono što smo mi mogli da vidimo, i da su reakcije i roditelja i nastavnika, ali kao što smo čuli i učenika, pozitivni. Eto, toliko za ovo javljanje iz Prokuplja. Biljana, hvala tvojim sagovornicima i tebi. Biljana Popović javila se iz Prokuplja.